Član mense ide i gađa se izmetom. Ne čujemo te? Samo proveri bubicu. Proveri bubicu, Nikola, ili pozajmi od Karića. On je sad sa skijanja s ovom jakom. Mislim da, da te sada čujemo. Bio na skijanju. Kažem, da, stidim se, iskreno sam to rekao jutro sam igra. Iskreno, stidim se. Halo! Ipak uzmi, uzmi Karićevu. Bubić. Bubić je reći nešto pametno. Bubić. Uzme Kariće, bolje će biti. Kažem, se čujemo sad. Čujemo kažem, da, stidim se, to sam također rekao jutro na igri istine, ali prekipelo mi je, nisam znao više šta da uradim. Kako da prekinem to praćanje, Brendo na mene, tako da sam eto uradio to što mi je palo, eto prvo na pamet. A da li tako konflikte rešavaju članovi mense ili... Ne, ne rešavaju, naravno da ne rešavaju. Diplomirani, naravno da me mašinski inženjeri. A ovde ne postoji diplomatija, niti postoji kompromis, očigledno. Probao sam da pravim kompromis na, na 1001 način, jednostavno ne postoji, on na svaki način mene pokuša ovde da... Pa ako bilo ki može kompromis, Brendo nam je dobro. Pa evo, ja sam napravio kompromis da budemo okej, okay, i on je rekao, do sad ili da budemo okej, okay, sad ću ti, da, da ti razvalim sanduk. Ne. Da, to je jutro što si izjavio da mu bilo dosadno. I sa Borom, i sa Borom... A to nije, pa to nije sprdnje, vrat. Da, jeste, blame me, jako me veliki blame me, ja kažem da je to katastrofa. Dobro, Nikola, hvala ti. To, to. Idemo dalje. Dobro. Ana Korać, dobro jutro. A, evo me. Da. Dobro jutro, dobro jutro svima u studiju. Da. Puls online. Rekla si za Davida da je majmunčina i da ti ga je žao i da...